iznad kanjona postoje tako dobri vrhovi, kao što je vrh Vaške planine ili vrh Grebe planine. A naša ideja je da sprovedemo trkače i dugačka trka, duga distanca na trci, će proći sve te najlepše delove baš u srcu kanjona. Ta staza se prelazi preko stene Golemi Kamik iznad sela Vlasi i penje se na Greben planinu, posle toga se penje na Vlašku planinu, prolazi kroz samo srce kanjona i nazad se vraća opet kod manastira. Tako da prolazi sve one najlepše lokalitete u samom kanjonu. Pored svega toga što će da prolazi staza, sutra dan, u stvari, za one koji su trčali jednu distancu, pošto imamo dve distance, kratku i dugu, mogu krenuti sa nama, svi su dobrodošli koji su učestvovali na trci, krenuti sa nama na planinarenje i obilazak Vlaške planine. To će biti besplatan sadržaj za sve koji su učestvovali na trci. Inače, nagrade će se dodeljivati u dve kategorije u obe trke, to će biti muška i ženska na 7,5 i na 35 km i dodelit će se, dobit će nagrade i najbrži u Pirotskom upravnom okrugu. To je jedna ideja da navučemo što više Piroćanaca iz naših okruga da krenu da se bave trčanjem i uopšte auto sportovima.